on preko kamare i vamo kad mi nešto pričamo. I... O, ove kamare! Yeah. Ja mislim ti pričaš Ameriku državu kao oni će da dolazi u nešto. Ja kažem, oni gledaju iz Amerike. Otuda. Šta meni briga ako gledaju? Ćao. Šta noj briga? Ti si... E, jesi znala danas kad sam radila jutro meditacija, našla sam baju. Gdje? Ko smrdi. Gdje? Na van. Na curtains, na... zast ovaj... Ovo. A na tim zavisama. Na zavisama i bilo na tuj. I onda sam ja otvorila prozor i stavila sam i onda sam ošla... Jesi je izbacila? Da, ona je baja ko smrdi. Znam, joj, one se najviše pojavljiva i već ranije se pošle pojavljiva. Tu nije prije bilo, moraš i sve načača i jebo. Ja sam jutro sjednu našla negdje, ja sam je izbacila na van. Gdje se je u onoj sobi tamo? Da. Pa jako. Ili one stvarno smrdiju? One su takve smrdljive, smrdljive baje. Je kao ne krvi. Krilce, povelke imaju i krilca, jel ne? A dobro, nisu one opasne, samo onako smrde kad ih najdeš i više. Smrdlju ko ti? Pa dobro. Zezam. Ko ja? Nisam ja kupila se već jedan godin. Tipko ba. Jesam sinoć i te ja šta si već kupala? Jesam kupala i ti znaš, zato si ušao unutra i počeo si da deriš se na mene. A jebi ga, ja zaspala kuće, šta bi sa njom nema je tamo vama. Treba da spremam se, da mogla da izlazim. A jebi ga, pa na ona doba, to je bilo već do pol 12 kad sam ti šla. Da, 11. Dok li si bila? Do 2. 1. Aj. 3. Ja ne znam, ja... Kako, ja sam tebe htjela pita, kako ti ne ideš, kako otvoriš vrata? Kako otvorim vrata? Ja. Uzim moj jedan ruku i sa glavu stojim tu i idem i onda otvori se vrata. Mene interesuje baš, ja dobro zato. Ne, ovako idem. Nisi zaključala? Ne stoji, ma gdje me raš, ja dobro zakućim, zatvorim.